Boško, možete li nam opisati kakva je organizacija, u kakvoj organizaciji su deca došla? Znamo da vi imate klub u Japanu, možete li nam malo više reći o saradnji sa teniskom klubom Dinamom iz Pančeva? Da, pa evo krenuli smo 2010. godine saradnju sa klubom iz Dinama i evo šesta godina za redom kako dolazimo u Srbiju. Počeli smo prvo sa teniskim kampom, pa 2012. smo krenuli sa bazom koju smo napravili ovde u teniskom klubu Dinamu i evo ove godine došao nosle, mislim, 16. I tako igramo turnire po Srbiji, putujemo, treniramo svaki dan po 4 do 5 sati dnevno plus kondicija. Kako izgleda otprilike taj neki prosječan radni dan ovde kad nisu turniri? Da, veoma napeto, što se kaže, ustajemo svaki dan u 7, doručak je u 7:30, već smo na terenu od 8 do 10, imamo ručak u 12, na terenu smo ponovo pola 1 do 3, kondicija kreće od 3 do 4, od 4 do pola 5 je istezanje i eto, onda imamo neki free time posle kondicije, večer je oko 7, tako da od ponedeljka do petka je konstantno isto. I... A jel se bune Japanci? Je li malo im teško? Prvih nelje dana je bilo ok, ali evo, već polako posustaju. Aha, znači, navikavaju se na disciplinu. Da. A sa kim radite kondiciju? Kondiciju radimo sa Nešom i fenomenalno. Stvarno su prezadovoljni, svaki dan od 3 do 4 imamo kondiciju. Jednom nedeljno ubacujemo i futbal, tako čisto da dođe do neke promene. Htio sam da vas pitam, šta, vi ste iz Srbije i tako ste uspostavili sponu između Japana i Srbije, u čemu je glavna prednost Srbije, u čemu je prednost imati bazu baš ovdje? Pa prednost je u teniskom smislu, jednostavno mnogo ima turnira, imamo turnire iz evropskog kalendara, imamo turnire iz srpskog kalendara, imamo čak i imamo ITF turnire, tako da imamo tri vrste turnira koji japanski takmičari mogu da se takmiče. U Japanu ne postoji evropska asocijacija, ne postoji juniorska, znači do 16 godina ne postoji azijska asocijacija, tako da oni samo igraju te, kako kažem, domaće turnire i uglavnom između sebe. Ovdje ipak imamo šansu da i pored igrača iz Srbije da igraju i protiv igrača iz drugih država u okruženju. I to je mislim, a pričali svega. Smo malo i o nivou, ako možeš ukratko da uporediš nivo tenisa tamo, tog dečijeg i juniorskog ukratko. Mislim da do 12 do 14 godina nivo u Japanu je na veoma visokom nivou. Jer su velika ulaganja. Velika ulaganja. Infrastruktura. Da, infrastruktura. Do 14 godina te profesionalno stvarno su na veoma visokom nivou. Već od 15. godine već tu, ne znam, okreću se više ka nekom college tenisu ili tenisu koji će da ih vodi na fakultet. Tako da već u tom profesionalnom nivou već tu malo zastajkuju. A deca ovde u Pančevu, da li se druže, japanske deca, da li se druže samo među sobom ili ostvaruju kontakti sa decom ovde iz Pančeva? Igram ovde sa domaćom decom iz Dinama, dosta sparing mečeva, možda preko 5 do 10 sparing mečeva, ajde kažem 20 sparing mečeva nedeljno, tako da nije samo deca između sebe, nego i sa našom. A to je dobro i za decu iz Dinama, da. Imaju veći izbor i da podignu svoj nivo igre, sigurno. Tako, nije samo ni u teniskom značaju, ima više i ono i druže se i uče jedni od drugih, japanski, srpski. A videli smo kako ceca dobro govori. Da. Svaka čast, da. Još sam hteo da pitam, da li možda imate kontakte sa japanskom ambasadom? Jeste, baš upravo pre nedelju dana bio je prvi konzul japanske ambasade, bio je naš gost, malo je vreme bilo loše, bila je kiša, ali imali smo kondiciju sa Nešom, tako da je bio jako zadovoljan. Dopalo mu se. Da, jako zadovoljan.
ambasada je veoma uključena u naš projekat, tako da su stalnim informacijama. Hvala vam puno i nadamo se da će biti zadovoljni i deca i njihovi roditelji. A i vama hvala što eto, malo se čuje i za sajt i u Japanu, da. Što da ne. Da, hvala. Da. Hvala. Hvala.